Košarkaška reprezentacija Srbije uhvatila je poslednji voz za Kinu i obezbedila učešće na Mundo Basketu, gde će braniti i srebrnu medalju osvojenu u Madridu 2014. godine. Biće ovo 10 učešće Srbije na velikom takmičenju od rastanka s Crnom Gorom 2006. a treći svetski kup od osamostaljenja. Nije bilo ni malo prijetno od kako je sve počelo krajem novembra 2017. ali je posle svega ipak sve došlo na svoje mesto. Aktualni olimpijski svetski vice šampion je u poslednjoj utakmici kvalifikacija ubedljivo savladao Izrael 97-76. Orlovi sada mogu da se posvete isključivo onome što ih očekuje krajem leta, tačnije od 31. augusta do 15. septembra, u Pekingu, Šangaju, Dongguanu, Guangzhou, Nanjingu, Wuhanu, Foshanu i Shenzhenu. Za početak važno je istaći da će žreb biti održan 16. marta 2019. godine u Shenzhenu, gradu koji je 2011. bio domaćin univerzijade. Tada ćemo saznati imena rivala na putu kao odbrane vicešampionske titule stečene u prvom nastupu sa selektorom Đorđevićem, završenom porazom od Sjedinjenih američkih država u Madridu. Do sada su se na mundobasket plasirale Kina, Tunis, Nigerija, Grčka, Nemačka, Češka, Litvanija, Australija, Francuska, Angola, Novi Zeland, Južna Koreja, Španija, Turska, Sjedinjene Američke Države, Venecuela, Argentina, Kanada, Brazil, Senegal, Italija, Poljska, Rusija, Japan, Jordan, Iran, Filipini i Srbija. Ostale su još 4 pozivnice. Turnir će biti održan u tri faze. U prvoj će 32 kvalifikovane ekipe biti raspoređene u osam grupa, a plasman u drugu grupnu fazu izboriće po dva sastava iz svake grupe. U narednom delu šampionata ekipe će biti podeljene u po četiri grupe i ponovo će u sledeću fazu proći po dve selekcije. Tih osam reprezentacija učestvovaće u četvrt finalu, koji će biti odigrano 10. i 11. septembra. Potom sledi polufinale 13. septembra i veliko finale u Pekingu 15. septembra. Takođe, važna promjena je i to da će ovoga puta za razliku od 2014. biti odigrano i razigravanje za plasman ekipa koje ne uđu u borbu za medalje još značajnije je da će svetsko prvenstvo biti kvalifikacijeno za olimpijske igre 2020. godine u Tokiju.